ići ću kod nutricioniste u februaru, pa ću ići na kontrolu da ne bih nešto, je li tako, pa ću raditi vežbe tada i tada i onda se držimo tog plana i to nam negde daje mogućnost da i ne odustanemo. Dobro. Mislim, dobra je linija vodilja, ali što je tu caka ta glavna, to je da kada se uključe energije koje nas upravo u tome podržavaju, znači imamo aspekte života, pa onda još u prostoru imamo energije koje im odgovaraju. Mm-hmm. To se mečuje i onda ostavimo da nam to jako lako ide. Dobro. To je kao onaj orao koji samo lebdi ili soko i onaj koji uporno maše krilima da bi ostao na nebu, je li tako? Znači, ovo je otprilike lebdenje kad imamo feng shui. Godišnji feng shui, jer on daje jako brze rezultate. Se smejala ovima koji mi spominju feng shui, sad ozbiljno mi se vrti ovdje u glavi svašta nešto.